došli i ja ću vas provesti kroz naš čudesni i tajanstveni svet. Svet muzike i svet ove dece koji je nedodirljiv za sve nas starije i koji je mnogo lepši od svakodnevice koju živimo mi. Na početku ćemo svirati nešto što svi znate, najuniverzalniju i najlepšu melodiju ikada stvorenu, a to je Oda radosti. Oda radosti koja simbolizuje jedinstvo ljudi, lepotu i plemenitost. Dakle, Oda radosti. Thank you.
Thank you.